Snašla se, Dušica Jokoljević rado gledate u emisijama Zadruge i kako stvari stoje, ona spada u omiljena TV lica. Ova atraktivna plavuša je vredno radila 10 meseci, odmah po završetku Zadruge 3 spakovali kofre i otišla na odmor. Dušica samo otputovala iz Srbije, a na Ibici gde se odmara ju je sačekalo društvo. Ona svoje fanove svakodnevno obraduje novim fotografijama na Instagramu sa svog letovanja, a koliko uživa najbolje se vidi na njima.